Jak i graffiti, goły i beton. U nas szem smokwartu, swi losery u startu. Sveto, sveto i nama sveto, porosnym mikrosvietom. Wyszę manie, sve bez leze, sybi tange. Najveće natjecanje u pripremi domaćih jela. 3, 2, 1, kuhaj. Kuharica kuha, baš je dobra juha. Bohanci, rjezanci i domaći žganci. Kuharica kuha, ma baš je dobra juha. Bohanci, rjezanci i domaći žganci. Kuharica Marica, moja gospodarica. Kuha danju noću, sve kaj ja hoću. Kuharica Marica, moja gospodarica. Vam je super ispala, biskvit odlično peče, savršeno, bravo. Hvala. Današnje kuhanje relativno dobro prošlo i nadamo se jako dobrim ocjenama žirija jer evo stvarno nismo imali nikakvih poteškoća s današnjim kuhanjem. A i mislimo da smo bili bolje od konkurencije jer... U svakom slučaju da, bilo smo bolje. Malo nije baš bilo fino. Bolje malo nije baš bilo fino baš. Po reakcijama prvotnima budemo li da vidjet ćemo. Bilo je malo kaotično, ali snašli smo se. Sve u svemu, kaj se Monike tiče, mislim gospođe sutkinje, mislim da su njezni okusni pupoljci u kvaru. Gastro... Ne, ne znam. Gastronomski njima. Djeljka u 21.10 na RTL-u. Shopping kraljica. Uskoro na RTL-u.
Predobro, štitle, savršene. Hvala, cure. A mislim, a nije mi to baš lijepo bilo. Nije inače ona tak ružna, koliko je danas baš bila ružna. Al dobro, potrudila se pa je ocjena 2. Znači ja stvarno ne znam kaj si ta žensko mišlja. Ona je tak odvratna bila. Znači te štika, pa ja niti pajceke ne bi išla hranit v tim štikama. Ja ne znam, ona je fakat odvratna bila, mislim da niti za trud ne zaslužuje. Pa je evo jedna jedinica. Ovaj tjedan uzbudljivi događaji zahuktali su napete odnose u omiljenim vam serijama. Slijede Krv nije voda i Maćeha na 8. i 7. mjestu. Ona je mene povrijedila, znate. Ona je otišla sa njima, mene ostavila samu. 15 godina prijateljstva bacila je u vjetar. A ja sada moram kroz život sama. Jadna ja. Ah. A moram smisliti način da je pridobijem. A možda upali. Necesito más de nada, ¿ahora qué? Yo te amo, María Fernanda. Tú eres el amor de mi vida. Soy tan feliz contigo. Yo te amo ya poco. ¡Sí, Eduardo! ¿Qué te haces? ¡Él es tu mamá! ¿Qué? ¡Mamá! ¿Qué haces a tú? ¡Puedo creer! ¡Ella es tu mamá! ¿Qué? ¡Sí, Eduardo! ¡Ella es tu mamá! ¿Qué? ¿Qué estás haciendo? ¡Santa María de Guadalupe! ¡Ayúdame! ¡Ayúdame! ¡No! ¡No puede ser a mi mamá! ¡Yo soy tu mamá! ¡Ay, virgencita de Guadalupe! ¡Ayúdame, por favor! ¡Tú no puedes ser! ¡Una bruja! ¡Tú eres una bruja! ¡No! ¡Yo no te quiero morir! ¡No quiero que morir! ¡No quiero ¡Mamá! ¡Mamá! ¡Mi mamá! ¡Ay, virgencita! ¡Yo no puedo creer! ¡Yo no puedo creer! Pogledajmo ubavne knjige.
ekranizaciju svima poznate priče o Matilde. Mato Vilko, Mato Vilko, baci svoje crno-zlatne vlasi. Obešaj ove noći crnu i zlatnu. Na redu su senzacionalni nastupi naših pjevačkih i plesačkih talenata koji će zasigurno pronaći svoje mjesto pod hrvatskim zvijezdanim nebom. Vjerujemo da vas neće razočarati naši kandidati u emisijama Ples sa zvijezdama i Hrvatska traži zvijezdu. Pričaj sad, pod jastu zima, vino i dim u oblacima, i miris kestena, i nebo plave boje, Indija, ti i ja, čini mi se da, da sam sve to sanjala. Pokaži mi, gdje tu nam ljubi nebo, o zašto smo sada toliko daleko, poljubi me, ja mrzim ove noći, poželi me, i sa anđelima. Ne znam, me
meni se nisu svidjeli komentari žirija. Mislim da su nas omaložavali, podcjenjivali. Nisu zaista primijetili naš istinski talenat i meni je žao. Jednog dana kada ćemo mi biti zvijezde, a oni crvi, puzaće. Bit će im žao. Tražit će oni duet s nama. Kad ćemo mi biti slavne kokoške, onda ćemo ih kod crve piju. Uh-huh. Zakljunčit ćemo, tako ćemo mi. Vidjet će oni. Samo work hard, play hard. Uh-huh. Street workout. Sada. Bedekovčina i Maja Štuka Šturman, video production DOO. Glumački ansambl Traktor Tomica i Prijatelji donose vam hrvatske verzije mega popularnih serija CSI Zabog i Baywatch. Koji je uzrok smrti? Moje oštro oko smatra da je ovo sindrom bijelih glisti. Oštar njuš smatra da je ovo prerana vazektomija. Možda je samo ubojstvo. A možda je ubojstvo. A možda je dvostruko ubojstvo. Zahvaljujemo vam što ste izdvojili svoje dragocjeno vrijeme kako biste pogledali našu još dragocjeniju emisiju Top 10. Za kraj će vam se predstaviti Darija Miketić, umjetničkog pseudonima Darija u gostima. Hvala vam i do ponovnog druženja u još jednoj emisiji Top 10. Doviđenja! Yeah.
htjela. O matoš, matoš moj, željna sam te ja, većinom radi društvo z razreda. Da na minute što su ostale, prođu radosne. I sad zbiljam da ste svi sretni u životu i da upište fakultete koje želite, jer vi to se služite. Pivovarstvo, jer to je najbolji fakultet. To bi bilo sve od nas.